Dobar dan, ja sam Petar Ševo, dolazim iz Gornje Rogatice. Bavim se poljoprivredom. U gazdinstvu imamo 20 jutara zemlje. Bavimo se i stočarstvom, pretežno svinje. Iz tog razloga i sejemo ječam. Ovo je ječam etincel koji sejem unazad 3-4 godine. Izuzetno sam zadovoljan sa njim iz razloga što je vrlo otporan na bolesti. Samim tim, a pritom ima i dosta proteina što mi odgovara za ishranu svinja. Zadovoljan sam prinosima, zadovoljan sam njegovom otpornošću na bolesti. Sejaću ga i u narednim godinama sigurno.